danas. Bolje nije moglo. Da, tako je. A sada malo o pozorištu. Pozorište je oduvek bilo mesto kulture i umetnosti. Nije samo pozornica na kojoj glumci igraju svoje uloge, već i naše ogledalo u kojem prepoznajemo svoje životne priče. Ove subote svoju premijeru imaće predstava Manifest 2.0. Pripreme su u toku, a šta može publika da očekuje od ove jedinstvene predstave? Reći će nam direktorka pozorišta Reflektor teatar Minja Bugavac i reditelj predstave Filip Petkovski, kao i glumac Đorđe Živadinović-Grgur. Izvolite. Poštovanje, izvolite, smestite se udobno ovde kod nas. Hvala vam najlepše što ste došli. Znamo da vam je sada i gužva pred premijeru, ali hvala vam što ste izdvojili vaše vreme. Hvala vama na pozivu, svakako. Drago nam je da smo tu. Evo, ajmo odmah na samom početku da kažemo Manifest. To je predstava o čemu zapravo? Najbolje je verovatno da na pitanje odgovori Filip kao autor. Predstava Manifest 2.0 bavi se 10 performativnih slika u kojima koristimo najpoznatijih, najkontroverznijih manifesta s kraja 19. početka 20. veka. Koji su neki od tih? Pa, na primjer, imamo futuristički manifesto, imamo dadaistički manifesto, imamo komunistički manifesto, ksenofeministički manifesto i tako dalje. Imamo oko 10. I ono što radimo u predstavi je kako telo može da bude medijum umesto tekst, odnosno kako ti manifesti mogu da postanu performativni i da publika razume njihovu sadržinu preko fizičkog teatra i preko pokreta umesto samo preko reči. Preko reči i umesto teorije. Ali Mina, koliko ti manifesti danas imaju snagu? Ti manifesti su upravo interesantni i to mi se čini da je najzanimljivija stvar kod Filipove predstave. Oni uvek odražavaju nekakvu težnju umetnika da nešto u društvu ili tokovima glavnim umetničkim promeni. I čini mi se da upravo tako mi danas možemo da se s tim manifestima povezujemo. Iako nam se čini da je možda doba umetničkih manifesta danas prošlo, zapravo mi živimo hiperprodukciju takvih manifesta. Danas nije potrebno da ste umetnik, dovoljno je da imate društvene mreže, da svakodnevno ispisujete neke svoje stavove ili mišljenja. I ono što je meni posebno interesantno je jedna Filipova teza koju on ima od kada smo počeli da sarađujemo na ovoj predstavi, a to je teza da su manifesti fikcija pretvorena u činjenice, prerušena u činjenice. Dakle, uvek je to nekakav umetnički, poetski format u kome neki umetnik jako ozbiljno govori da se zalaže za neke jako velike i krupne promene u svetu koje verovatno umetnost, nijedno umetničko delo ne može tako brzo i lako da postigne. I dakle, tu ima nešto jako interesantno da mi stalno posmatramo te manifeste kao nekakve proglase i kao neku revoluciju, a da smo istovremeno svesni da se oni odnose na mikroplan određenih umetničkih praksi. Đorđe, kao deo glumačkog sastava, čitao sam da ste vi bili izložni jednoj intenzivnoj fizičkoj obuci. Kako izgleda ta intenzivna fizička obuka za glumca? Da, pa što se mene tiče, vrlo lepo i vrlo sam rado prihvatio to, jer inače mi je blizak izraz fizičkog teatra i savremenog plesa i time se i sam bavim pored glume. Mada to zapravo nikako ne bih ni odvajao, zato što smatram da jedan glumac ili performer u savremenom kontekstu treba da bude spreman i otvoren za razne forme, za razne umetničke sadržaje, materijale, koncepte, što je i tema unutar našeg manifesta. A što se tiče same fizičke pripreme za ovu predstavu, ona se najpre bazirala na fizičkom radu, odnosno vežbama snage, izdržljivosti, kondicije i sličnog, zato što je ovakva predstava vrlo fizički zahtevna, posebno za nekoga ko, na primer, kao glumac nije naročito fizički aktivan, pošto nas ima raznih, a takođe i Filip je tokom još radionica pominjao da ćemo se baviti odnosno koreografskim principom viewpoints, koji takođe uključuje izrazito fizičko kretanje i kao što, ako budete, na primjer, vi došli ili bilo ko od publike koja nas gleda, vidjet će da zapravo je ta predstava gotovo u konstantnom pokretu. A šta je zapravo ta tehnika viewpoints? To sam htio da pitam, kad sam čitao o predstavi, jer jedno čekam da gledam, šta zapravo znači ta tehnika viewpoints? To je tehnika koju je razvila amerikanska rediteljka Anne Bogart i Tina Landau sa
njujorške škole i odnosno tehnika je zapravo kako spremiti aktera, kako spremiti glumca da ne bavi se samo tekstom, već da nauči kako da telo koristi kao medijum da da nekakvu poruku publici. Tako da bavi se vežbe u prostoru, odnosno radi se o ritmu, dikcija, ne znam šta još smo radili. Nekakve osvajanje prostora, pozicioniranje. Arhitektura. Koliko je zapravo bilo teško spojiti tu teoriju i tu fizičku aktivnost? Pa nije da je bilo lako, međutim nije bilo nešto što nije bilo moguće, zato što su to profesionalni glumci koji imaju, svako ima različito iskustvo, međutim nije bilo. Ja bih rekao da je bilo izazovno pre nego teško, baš zato što, kao što smo rekli... Koliko dugo ste je pripremali? Oprostite. Pa u januaru je bilo pitanje zapravo od septembra u nekim etapama. Da, to je bilo isto takođe ovaj proces je zanimljiv i po tome što smo imali blokove proba, pa blokove pauze, zato što je Filip iz Skoplja i nije bio u mogućnosti zbog svojih drugih obaveza da bude konstantno u komadu tu i da spremamo kao što se to obično radi 2 meseca minimum ili to je u stvari nekako optimalno neko vreme za pripremu predstave. A šta je bilo izazovno jeste da zapravo ovakvi tekstovi koji nisu dramski tekstovi u kojima nemate vi kao glumac sad u klasičnom smislu lik ili neki odnos ili neku govornu radnju, pa sad ja vama govorim, vi me slušate i mi se razumemo. Ovo je nešto u tom smislu performativno drugačije jer vi imate neke tekstove koji su to velike inspirativne misli koje su nam možda bliže ili dalje, ali vi ne možete da ih oprirodite. Vi ne možete da napravite od toga klasičan monolog koji bi neko Nušić ili Čehov napisao, nego morate naći neku specifičnu formu i to je ono što je Filip hteo. I da se izrazite na pravi način. Mina, koliko je ovo iskorak i za sam teatar? I nešto drugačije, nešto što do sada možda niste imali? Za nas je ovo stvarno nešto posebno. Mi smo trupa koja radi zajedno već 12 godina. Ja sam imala privilegije da svojevremeno sarađujem sa Jovanom Ćirilovim u Bitefu i on je uvek govorio rok trajanja, životni vek jedne trupe je 7 godina. Ili postanu samorazumljivi, više niko ne dolazi to da gleda, ili više ne mogu da se gledaju pa se i rastanu. I mi smo uvek želeli da u Reflektor teatru radimo stvari drugačije. Između ostalog, za trupu je jako korisno da stalno dolaze novi ljudi. Da niste u jednom zatvorenom krugu uvek istih partnera i da kažem, saradnika na nekom projektu. I s te strane negde smo mi imali, misao da bi bilo zanimljivo pozvati gostujućeg reditelja ili rediteljku. Zatim se Filip pojavio sa tako interesantnim konceptom koji nam je pored ideje o tome da će to biti sada neki drugi autor koji će voditi proces, takođe nam je bilo i veoma značajno što je Filip ima snažan koreografski background i obrazovanje. Reflektor teatar, mi imamo i angažujemo sjajne i koreografe i kako kažemo scenske pokretače u predstavama, ali nikada nismo radili predstavu koju zaista od početka vodi koreograf i negde smo verovali da će i našoj ekipi to biti izuzetno zanimljivo kao neki novi trening i novi pristup teatru. S druge strane, Filip se odlučio za manifeste i sa ogromnim teorijskim poznavanjem istorije i tradicije avangarde i činilo nam se da je to jako važan pokušaj da neko znanje ostane u trupi. Preko izvođačkih tehnika koje su vezane za fizički teatar, ali i do tih nekih teorijskih stvari koje znamo sa fakulteta, znamo iz srednje škole, ali ne znam koliko smo u skorije vreme bili u dodiru sa tim umetnicima koji su zaista nekada imali provokativne i kontroverzne ideje i pripadaju nekom avangardi, nečemu što je guralo stvari napred. Prepozna, Mina, te neke ideje i te neke poruke? Ja sam sigurna da hoće. Ovo je predstava za, mogu da kažem, publiku koja negde razume neki alternativni izraz ili se negde povezuje sa umetničkim avangardama. Takođe mislim da je jako dobra za studente umetnosti i za, na kraju, i učenike srednjih škola koji se bave tim manifestima u 4. razredima. Tako je. Dolaze vam novi ljudi. Samo još jedno pitanje za kraj, za sve. Dakle, juče je bio Svetski dan pozorišta. Kako vi vidite, koja je uloga pozorišta danas u društvu? Najteže pitanje, pa prvo glumac. Najteže pitanje uvijek ostane za kraj. Da, pa imamo tu, naša poslednja scena je zapravo najkoautorskija, u smislu mi smo sami napravili spisak nekih teza, odnosno odgovora na pitanja koje nam je Minja postavila, između ostalog šta je to dobro pozorište i čemu služi. Sad svako od nas je dao različite neke duhovite, neke praktične i pragmatične odgovore, a jedan od tih koje sam između ostalog i ja stavio tu jeste da ono mora da nas na neki način pomeri. Da li će nas uznemiriti, da li će nas negde probosti, da li će nas podsjetiti na nešto, da li će nas obrazovati ili nas samo pametno zabaviti ili bar jedno od toga. I ako jedno od toga uspešno i
pravo onako se desi tebi kao gledaocu, to je pozorište već Tako to je, radilo. koliko smo se prepoznali u njemu. Filipe, kratko. Pa ja mislim da pozorište uvek treba da provocira i mislim da nam je potrebno pozorište koje biće zauvek izvan razumevanja. Tako je. Mina, U svetu novih medija pozorište je još jedino mesto gde imamo neposredovanu komunikaciju i dijalog i mislim da je to velika pobeda pozorišta kao jednog starog medija i mislim da njegova uloga upravo leži u toj neposredovanoj komunikaciji. Lepo ste rekli malo pre, važno je da dolaze novi ljudi. Dolaze vam novi ljudi, mislim nas dvoje, ne kao deo predstave, već kao deo publike. Samo još jednom za kraj da podsjetite gledaoce kad, u koliko sati i gde. Scena Reflektor teatra nalazi se u prostoru Dorćol placa u Dobračinoj 59. Premijerno izvođenje je 30. marta u subotu od 20 časova i mi već sada najavljujemo i prvu reprizu 4. aprila na sceni Reflektor teatra. vidimo se na premijeru. Hvala vam. Hvala vam. što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vam.